Lepi dani, gledamo da taj dan iskoristimo. Plašim se da ne zakasnimo sa sadnjom drvorednih sadnica, jer one tačno imaju svoj trenutak kada to treba raditi i danas je pravi dan, dakle praznici, pa onda opet kažu da će od ponedeljka utorka biti kiša, a vegetacija je već krenula, tako da danas, eto, lep dan, malo je blata, ali dobro, uspećemo da zasadimo to trenutno što imamo i što je trenutno po projektu. To je za danas i nastavljamo da radimo autobusku stanicu. Šta se sve sadi danas, ajmo da kažemo, vidimo zimzeleno? Da, danas se sadi tu one žalosne forme koje se nekima ne sviđaju, tako da ne moraju biti tamo zbog one vizure koja je data kroz projekat. Ovdje ima listopadnog i četinarskog zimzelenog drveća, tako kako je projekat predvideo. Normalno, bit će potrebno nekoliko godina da to stasa i da to bude baš onako vidno i da ima svoju svrhu, ali normalno, živo biće koje čekamo, kao i naša deca dok stignu do puberteta, tu prođe dosta vremena, ali će to danas biti završeno i to je najvažnije. Mi stojimo na prostoru koji je predviđen, vidim šljunak je bačen i to će biti staza, je li tako? Da. E kako je to sad koncipirano? Mi stojimo na jednoj od staza koje vode prema onom unutrašnjem krugu. Dakle, ovde ovaj krug, to će biti? Prema onoj budućoj fontani koja će biti, možda ne ove godine, ali je u projektu svakako ima. Mi ćemo te radove krenuti čim nam dozvoli vreme. Dakle, mislim da ćemo danas završiti ovaj... Pitam vas posebno za Behaton. Na ovim stazama će biti, koliko sećam, kocka, ali tako? Da, ali kažem, čim završimo ovo, krećemo sa stazama, tu će biti kocka, kao što je na Keju, dakle ona iz ulice Nikole Pašće i u ovom krugu i na svim ovim stazama. I to nam je ono što radimo narednih dana što se tiče građevinske grupe. A prvi opet, lepi dani, krenut ćemo sa sadnjom trave koja može i nešto kasnije da se sadi, pošto tu ima hidranata, možemo da vršimo zalivanje. Ja uvek pitam je za živu ogradu. Da, i ona će kada bude i sadnja trave. Dakle, posle praznika, zavisno od vremenskih uslova, mi nastavljamo da radimo. Odmah ćemo gledati da izvršimo javnu nabavku za ova stajališta, da i njih postavimo za one nadstrešnice. Sad ću da vas zamolim, samo da se okrenemo s obzirom da možemo snimimo i ovaj deo. Dakle, tu sada pored ovog Behaton ide kocka, ova koja će ići ovde, i tu će biti ta autobuska stajališta, dakle one strehe, one nadstrešnice. To ćemo gledati takođe da uradimo što pre, da raspišemo tu nabavku i da to oformimo, da bismo mogli da radimo u onom delu dole. Danas je bila Elena, direktorka Vasić, direktorka Zavoda za zaštitu spomenika, inače Piroćanka, koja je vrlo dobro zna ovaj deo, i mislim da u onom delu nećemo moći da završavamo radove kao što je po projektu. Ići će samo sadnja ovog nekog nižeg drveća, nekih onih malih formi i verovatno veliki travnjak sa dosta cveća. Bilo je planirano tamo 7-8 stabala da se sadi, to će nam verovatno stopirati jer kažu da je tamo i dalje ispod neko nalazište i da to za sad ostane. I to će biti tako sačuvano? Da, dogovorili smo se da se ova staza konzervira, da se podigne na taj nivo, ovaj zid, i da u stvari bude u funkciji neke staze. I otprilike smo se razumeli šta ovde dalje trebamo da radimo. Ovaj Behaton, vidim, radi se, dok će se raditi na ovoj strani? Da, on ide skroz do kraja, dole do ugla, do onog i oko autobuskog stajališta, sve do kanala. Znači, Behaton ide sve? Po celom obodu ide taj deo. A živa ograda ide ispred ili iza? Živa ograda ide unutar Behatona. Prema parku. I to je to. Inače, ovo s Behatonom također rade vaše ljudi. Da, da, sve ovo što je ovde, sve su radnici komunalca. I verovatno će sve i nadalje izvoditi naši ljudi. Eventualno, ako bude došlo do neke žurbe, pa da, eto, malo ubrzamo, možda ćemo uključiti još nekog u taj posao, ali za sad radimo mi sami. Ove stabljike druge koje ćete saditi, kad one dolaze? Pa to će, ako ne ide sad, onda mora da čekamo jesen.